Ćao ljudi dragi, moji magic makeri, nadam se da pravite lepe magije, da koristite sve moje predloge i savete, ne sve, ali makar neke, da ih isprobavate. Što se tiče i učenja organizacije vremena, ovo je još jedan video u ciklusu o dobroj organizaciji vaših aktivnosti tokom vremena, da, znači generalno o boljoj organizaciji vas, vašeg života, kako god, planova, ciljeva i aktivnosti. Opet uvek ponavljam, imajte u vidu uvek zašto to radite, da bi rasteretili sami sebe, da bi smanjili stres, da biste bili produktivniji i ako se bavite organizacijom vremena, ako koristite metode, primenjujete, slušate savete i to već traje neko vreme, a vi ne vidite rezultat u smislu bolje produktivnosti, boljih rezultata, bržeg ostvarenja ciljeva ili jednostavno vam se stres ne smanjuje, onda nešto menjajte, nešto izbacujte, nešto nije tu u redu. Spominjali smo zlatna pravila, dobre organizacije vremena, jako korisni alati tamo i saveti se čuju, preporučujem, posle sam pričala o ključevima, pet ključeva dobre organizacije i tu sam negde usput shvatila koliko treba detaljnije da se razrade još neke stvari poput upoznavanja sopstvenog vremena, izbjegavanja zamki i naravno prioriteta. Ovaj video bit će o izbjegavanju zamki jer mislim da je bitno da ih znate na samom početku ovog puta da bi umeli i što bolje da ih prepoznate, da se ne biste mnogo zapetljavali kada krenete malo da se bavite onako planovim, organizacijom, kada krenete da čitate o tome, da primenjujete sve što pročitate, naučite i slično. Ova frizura, to je studentska frizura, to svi studenti znaju, to je kad nemate gumicu za kosu, onda zabodete olovku tako sebi u glavu, da vam skloni šiške, da vam ne smetaju, da. Koliko puta sam samo na ulicu ovako izašla, Bog dragi ne zna. Evo sada i pred ceo svet na YouTube, ali to se vidi da sam studirala nekada, to je znak. No, danas znači pričamo o izbjegavanju zamki pri organizovanju sopstvenog dana, vremena, kako god želite to da kažete. Kao što sam rekla u tom videu o ključevima gdje smo spominjali izbjegavanje zamki, tu je reč uglavnom o balansu. Trebate uhvatiti balans i ne dozvoliti sebi da se uhvatite u zamke koje su dakle suprotna stvar od hvatanja balansa. Osim balansa tu je jako bitna ona stvar da ne dođete u situaciju da vam samo planiranje i organizovanje dana oduzme više vremena nego što ste na kraju vremena dobili. Jer ceo smisao dobre organizacije jeste da vi dobijete na vremenu. Da dakle u jednom vremenskom periodu istom uradite više stvari ili da jedan isti broj stvari koje imate za uraditi uradite u kraćem vremenskom periodu. Dakle, ostaje vam dodatno gratis vreme za neke lične male radosti, uživanja, druženja, opuštanja itd. To je poenta dobre organizacije. Dakle, ili više stvari u jednom vremenskom periodu, ili isti broj stvari za kraći vremenski period i sve to naravno da ima neki kvalitet, sve te urađene stvari i poslovi, jel tako? Bilo da li je učenje u pitanju ili šta god drugo. Ako ne dođete do toga, nego vam sama organizacija i planiranje još dodatno oduzme vreme u toku dana, to se može naravno dešavati u početku, dok vi isprobavate da li ćete planere da pravite, da li ćete ovakvu to-do listu, onakvu to-do listu, gde ćete to sve namestiti, šta ćete, kakvi će vam biti podsjetnici, čime ćete se uopšte tu sve baviti, na koji način. Naravno da treba vremena, crtanje kalendara, šta god da vam već paše ili ne paše, ali i tu kada već sve malo isprobate, svega se malo dopipnete, nemojte preterivati, trebalo bi posle nekog relativno kraćeg vremena od nedelju, dve, već da vam se iskristališe šta vam godi, šta vam ne godi i da same te tehnike koje primenjujete malo unapredite, odnosno da vi budete vešti u tome i da vidite kako i njih same možete još da skratite. Dakle, kako još samo planiranje i organizovanje dodatno da skratite, da bude efikasno i efektivno, ali da bude što kraće, da vam ono samo ne oduzima vreme. Zamka, zašto je to zamka? Zato što iz dva razloga se upada u tu zamku, jako se često upadne u nju.
Prvo je, svidi vam se sam taj proces, to je moj slučaj, recimo, mada ja sam svesna toga i ja sebi dopuštam da upadnem u tu zamku, svesno, nekada. Kada vidim da, ne, da nije da je frka i da ne može tako, onda kažem sebi ništa gore na sad od ovoga, nego lepo radi, efikasno, ali sebi nekada dopustim. Ja volim da crtam te kalendare, te tabele, ja volim da planiram, sam proces planiranja meni je interesantan, radostan, ja sama osmišljavam svoje planere. I to ću vam pokazati u jednom posebnom videu kako izgleda moj planer. I tu sam naravno istraživala, napravila sam jedan, pa sam videla da mi i on oduzme mnogo vremena, to jest ne mogu svakog jutra da ga ispoštujem, pa onda sam ga korigovala, pa sam videla šta tu fali, pa dodavala. To je meni bila zanimacija, to je meni bilo opuštanje, ali to me nije vodilo onome čemu planiranje i planeri i organizovanje služi. To me nije vodilo boljim rezultatima i efikasnijem obavljanju dnevnih poslova. To je meni bila razono da sam u tome prepoznala nešto jako interesantno i tome sam se prepustila, ali sam bila svesna da to meni odvlači pažnju i odvlači vrijeme, da je to još jedan moj gutač vremena u toku dana što se tiče ostalih stvari. Ako nije frka, trka i panika za druge stvari, onda što da ne dam sebi malo razonode i da kad već planiram, isplaniram na što kreativniji i simpatičniji način, da još uživam u tome. Ako vidim da je frka, da nemam vremena, onda samo ono sušto i šturo, samo da efikasno odradim planiranje na brzaka dana, onako izdvojim sebi neke ključne stvari, prioritete, napišem sebi podsjetnike šta već treba i krenem u akciju i doviđenja, idemo. Dakle, možete upasti u zamku iz tog razloga, ali mnogo češći razlog je zapravo odlaganje same te obaveze koje sledi kasnije. Zašto? Zato što većina nas, vas, kako god hoćete, ja sam tu među vama i bila i bit ću i u raznim ulogama, ulazi u priču boljeg organizovanja vremena, istraživanja opšte te teme iz par razloga. Ili ste preuzeli previše obaveza na sebe, pa ste se odjednom ono izgubili, nemam sad, treba vam pomoć, ne možete, gubite tlo pod nogama. Ili je to u učenju jako česta pojava kada em ne možete da se naterate da učite, em i kad vam deluje da ste dobar plan napravili, ne uspete da postignete šta treba, nemate rezultate, ne stižete, rasipa vam se vreme, ne znate gde i fali vam neko to vreme za kvalitetno učenje. I onda pribegnete tako nekim metodama, odnosno istraživanju opšte tog organizovanja, ili prosto ste upali tako u neki haos i vidite da sve radite haotično, da nema nikakvog reda, nikakve organizacije i želite to da sredite, da bi vam bilo lakše, da biste bili efikasniji, produktivniji itd. Znači, može biti neka lična želja, potreba, može biti moranje, ali u svakom slučaju tu ste da bi sve to što čujete, primenite, naučite vam olakšalo i da biste uradili neke zadatke. Sad, fora je što neki od tih zadataka koji su pred vama, uzeli ste ih na sebe jer ste mislili tada možete pa ne možete, neki vam uopšte nisu nikad ni bili dragi, nešto jako smatrate moranjem, nešto vas jako guši i normalno je da vaša podsvest, vaš um čini sve da vas odvrati od rađenja tih stvari. Zato i niste organizovani. Jer da se vama to radi, ne bi vam trebali planeri i organizatori, samo biste to radili, ne bi vas mogao niko odvojiti od toga, od tih aktivnosti i tih stvari. Nekada tu meni da bude čak nešto stremljenje ka nekom cilju koji jako želite, ali sami sebe saplićete zato što tu po putu ipak treba uložiti trud, treba odvojiti vreme, a šta s ovim, a šta s onim. Sami sebe sabotirate i iz tog razloga i upadnete uopšte u taj haos zbog kojeg vam treba dobro planiranje i dobra organizacija. I onda vi otkrijete neki super planer, neku super to-do listu, neku super foru za planiranje, čitate one tipove, one, kako se zovu, bože, sada mi mozak, te trikove i neke tako još fore i super nekim stvarima se oduševite i vi to onda krenete da primenjujete i tamo vamo i onda vi opet nesvesno se zdate toliko u to planiranje, crtanje kalendara, pisanje to-do listi, slaganje prioriteta da vi potrošite masu vremena na to izbegavajući realne obaveze koje su pred vama. I onda od samog planiranja napravite izgovor
kao pa šta da radim sad opet, nisam stigla, kako ja sad dok sam ja napisala obaveze, dok sam složila prioritete, dok sam izdvojila ovo, dok sam izdvojila ono, dok sam napravila podsjetnike, ode sad, dva, tri, šta da radim, nisam ja kriva, planiranje je krivo, samo planiranje je krivo. Tako da ume da postane samo planiranje zamka, odnosno da vam samo planiranje u jednom momentu postane izgovor ili nešto čime gurate one same aktivnosti koje treba da uradite od sebe. Opet poravnja što je moja cimerka govorila, više crtaš kalendare nego što učiš. Da, za ispitni rok više sam vremena potrošila vratno crtajući kalendare nego učeći, ali dobro, i ja sam i tad bila toga svesna, ali sam znala da imam vremena i da ću stići, zaista sam sve stizala da uradim. Meni je zapravo crtanje kalendara uopšte nije trebalo isto, ni tu mi to nije služilo za bolju organizaciju, služilo mi je da mene opusti, da mene pripremi za ceo proces učenja, da se ja onako unesem u to, da mi bude interesantno, da mi bude lepo, da mi bude šareno i tako dalje, mada postoje neke fore koje su mi izuzetno pomogle, ali o tome ćemo u nekom videu već o učenju. A što se tiče tih kalendara, mislim i tih stvari. Tako da, to su zamke, dve najčešće, kada vam samo organizacija i planiranje postanu teret i odmažu vam umjesto da vam pomažu. I treba ih prepoznati, treba ih izbeći ili ih biti svestan pa proceniti da li možete tako ili ne možete tako. Druga stvar koja je bitna u vezi sa tim zamkama jesu ti balansi. Da uporno hvatate balanse. Šta to znači? To znači da postoje stvari u danu koje vi morate, ali tako? Neko vam je drugi rekao da morate ili ste ih vi definisali kao stvari koje morate da uradite. Tipa, ako ste zaposleni, vi morate ujutro otići na posao. Ne morate, ali mislim, jeli to je najčešći izbor svih vas, ali tako, svih nas. Znači, morate od 8 do 3 biti tamo u toj nekoj kancelariji, na pumpi, na u kafiću, gde god aste, nebitno. Negde morate biti u tom vremenskom periodu. I onda ako to morate, to morate. Morate učiti, morate ovo, morate skuvati ručak. Ne, sad, to zavisi opet od vaših ličnih prioriteta. Neko, nikakvo moranje, nije ni kuvanje, ni spremanje, ni ništa. Nekom nije moranje učenje, nekom je to ključna stvar, nekom nije moranje da položi ispit, nekom je zaista moranje. Nekom je tako prosto neke stvari porodične su moranja, nekom je to samo onako nešto uzgred što se radi, što može i ne mora. Dakle, svako ima svoja neka moranja, ono, to je zapravo ono što vama iz vaših vrednosti isplivava kao top prioritet. A onda imate htenja, imate želje. Htenja budu uglavnom više to naš ono, vi uglavnom kažete moram da učim i onda prođe dan i ne učite. A to je zapravo htenje. To je ono, ja bih voleo da ja učim zaista, bih voleo da skinem to s vrata, bih voleo da sam danas prešla 5 pitanja, 10 pitanja ili da sam ovo savladala ono, ja bih volela bih da danas učim. Hoću, ja hoću. Pa onda me nešto, jeli, već po putu smakne i udalji od te radnje, ili tako, ili se ne posvetite tome dovoljno koliko biste želeli. A želje bi bile onako više ono nešto što vi želite da radite. Recimo, ako ja stavim na moju to-do listu da danas treba to-do, jeli to-do je trebati, da treba da pređem 3 ispitna pitanja, da treba da završim nekome neku torbu da oslikam, i da treba recimo da snimim video na neku temu zato što mi je neko tražio i da treba da se skuva ručak i operu sudovi. Sad sam tako baš izlupala, nevezano. Da li tu nešto ja moram? Mislim, ajde, ništa ne moram, ali ajde. Recimo, šta mi je moranje? Ako sam ja nekom obećala tu torbu danas da bude gotova, onda mi je to moranje. To mogu da svrstam pod moranje i stavila bih je onda u tu to-do listu kao neki mini prioritet, jeli? Jer neko to očekuje od mene da ja to završim i to treba danas da se završi, znači moranje je. Da li mi je moranje da kuvam ručak, operem sudove? To je više htenje, to je više, pa mislim, volela bih da to uradim, da to završim, da imam ručak, da lepo jedem, da je sve čisto, spremno, mislim, to je onako više, ali to je htenje, to nije moranje, znači, neće propasti dan, neće propasti svijet, neću ne položiti ispit ako nisam oprala sudove. Ali, ako nisam učila i prešla, ne znam koliko pitanja, šta sam već rekla,
to već može da se ocrta na ispit, jeli? E, to je onda već isto, može biti moranje, može biti htenje, zavisi. Da li ja hoću da budem, da ispoštujem samu sebe i da pređem danas tri pitanja, pet pitanja, koliko god sam zacrtala, ili je sad već 5 do 12 pred ispit, pa ja to stvarno moram. Ako mislim da položim, onda moram. A ako je 3 nedelje do ispita, onda možda mogu i dva da pređem, možda ne moram jednu, možda budem jako raspoložena pa pređem i pet. Ali to je više to neko moje htenje, to bih ja volela, to bih htela da uradim. A recimo da snimam videa, to je ono što ja želim. To je ono što ja želim, ono što zaista 100% uživam u tome i to je ono što ja želim. I sad to ja stavim na svoju to-do listu. Ali moram biti onda svesna da je to moja želja. I to su ti balansi koje hvatamo. Da li ću sve svoje želje, ono što zaista uživam u toku dana u tome, zanemariti zarad stvari koje sam nekom drugom obećala, od mene se očekuju ili moram da ih uradim jer tu je 5 do 12 rok. Da li ću ih sve staviti ispred mojih želja ili samo neke staviti ispred mojih želja. Ili možda neću ništa staviti ispred mojih želja, nego ću snimati videa ceo dan, na kraju neću ništa drugo raditi, ni skuvati, ni oprati, ni naučiti, ni torbe završiti, ni ništa. To je već moj lični izbor, ali moram toga da budem svesna, a da bih bila na kraju dana ipak zadovoljna svojim rezultatima u toku dana, moram da uhvatim balans. Znači, moj lični neki izbor bi bio da nikako ne stavljam svoje želje na dno liste. Znači, ako mi je nešto na to-do listi da treba da snimim, da treba da uradim, a da mi je to ono radost totalna, neću to da preskočim, neću sebi da uskratim radost u toku dana. Nek traje 5 minuta, nek traje sat vremena, sigurno mogu toliko da izdvojim za sebe, ali isto tako ona moranja neću da preskačem niti da ih zanemarujem zarad želja, zato što ću se bolje osjećati. Na kraju dana, ako sam uradila nešto konkretno, završila neku celinu i skinula sebi onako jednu obavezu s glave, odnosno čekirala je na to-do listi. To su ti balansi koje morate stalno da hvatate, stalno sebe da preispitujete o vašim prioritetima i kad napravite to-do listu da se pitate da li vi to zaista morate da uradite ili biste vi to samo hteli da uradite, ono verujete da bi bilo jako dobro da to uradite u toku dana ili je to neka vaša ono unutrašnja želja i uživate u tome, što je super. I treba samo da napravite balans između te tri neke kategorije, da kažem šta treba da radite. Ne smete zanemarivati vaša moranja, jer uvek kažem na kraju dana osjećat ćete se mnogo bolje ako ste odradili, čekirali neke stvari, završili sa njima. Koliko god bile teške u toku dana, bit će vam ono slatki snovi nikad slađi. A opet, ako potpuno potisnete ono što želite zarad tih moranja, neće to biti potpuno zadovoljstvo i nećete imati tu polet i radost u toku dana. E, to su ti balansi koje treba hvatati i o čemu treba voditi računa u dnevnoj to-do listi. Druga vrsta balansa, kratko je još ovo, je balans između opet opuštanja i rada, opuštanje tih aktivnosti. Kad pravite plan za, ja ovo govorim to-do lista, to mi je tako najlakše da kažem. Neko ne pravi to-do liste, neko pravi neke kompleksnije planove, drugačije, crta kalendare, ovako, onako. Ali kada prosto negde, neko samo onako smisli u glavi šta treba da radi, ni ne piše ništa. Kada smislite šta treba da radite, ostavljajte uvek sebi to vreme za uživanje, za opuštanje, za odmor. Biće dana kada ste se zaista stisli s obavezama i od ujutru do uveče ćete samo odrađivati neke obaveze i ti dani, nadam se, bit će redki. Ako dobro uđete u što sa dobrim organizovanim vremenja, tih dana će biti sve manje i onda je bitno da kad sami sebi organizujete dan, da ne gledate kao manijaci, znači ne gledate američke filmove, supermame i super, ne znam, neke direktore nekih korporacija i ne znam šta što, ne znam šta sve urade u toku dana. Znači, ne pretrpavati se obavezama i samo onda odrađivati stvari, jer te stvari treba da budu i urađene, a ne odrađene kao prvo, sa što više ipak pažnje i kvaliteta kad ih već radite, bilo da su vam moranje, htenje ili želja, a opet sebi dati prostora u tom danu, u tom planu za malo opuštanja. Ne možete raditi, a da se ne opustite. Morate uhvatiti balans, morate. I kad govorim balans,
To je mač sa dve oštrice, jer neko će se opet pretrpati obavezama. Kao ja sad znam da planiram, sad ću ja da uradim 300 stvari umjesto 50. Nema poentu. Opet ne date sebi vremena da dišete, ne date sebi vremena da živite život. A s druge strane, ja sad kao znam da planiram, moram balans da hvatim, ne mogu ja sad samo da radim, moram i da se odmaram i onda na kraju stavite sebi ono jednu stvar na to listu i kao super, super ste isplanirali ovu jednu stvar što treba da uradite i uradili ste i ostali deo dana ste ležali, gledali u plafon zato što, bože moj, morate da se odmorite da biste kvalitetno uradili nešto. Ima i toga i bit će dana kad su takvi super i strava, kad stvarno ne treba ništa da se uradi praktično u toku dana, ali oni najčešći broj dana će proteći uvek u šačici obaveza i šačici odmora, uživanja na različite načine i treba dobro da ih izbalansirate, da sami sebe ne opravdavate, vaše preterano lenčarenje ili odlaganje obaveza time da morate da se odmorite. A s druge strane, druga oštrica na maču, da ne preterujete s obavezama i ne date sebi za pravo da se odmorite, da biste bili što produktivniji, efikasniji, bolji i uradili što više stvari zarad ne znam čega, neku medalju možda da vam da. Tako da hvatanje balansa je ključ svega i ključ uspeha i dobre organizacije, jer džabe vi sve to, kažem, odradite, proučite, primenite, ako na kraju dana ne legnete u krevet srećni i zadovoljni, zaista zadovoljni time što ste postigli, a i sami sobom zadovoljni, znači ispunjeni, da vas je to bar nešto u toku dana što ste uradili i ispunilo vas lično kao biće, kao ličnost. Eto, to su zamke koje želim da izbegnete, koje želim da imate na pameti, da biste ih prepoznali ako naiđu. Znači, nemojte da vam organizacija i samo planiranje postanu dodatni teret i dodatna obaveza, da vam pojedu vreme, da vam postanu izgovor, da vas odvuku sa pravog koloseka i pravih aktivnosti i nemojte da gubite balans, nemojte ići u krajnost i gledajte da idete tom nekom sredinom koja je vaša sredina, koja vam odgovara, vašem tempu života, vašoj energiji, vašim potrebama i da razaznate vaša moranja, htenja i želje. Toliko od mene u ovom videu u organizaciji i vidimo se u nekom narednom, ima tu svakakvih tema organizacije vremena, vidjet ću, samo sebe ću iznenaditi koja će biti sledeća, osim ako me neko od vas ne podstakne na neku možda petu tematiku koja je hitnija i bitnija. Ćao, ćao!